Dobro jutro, Srbija. Sledi tema o prinčevima, princezama, svima onima koji vole da žive u bajci. Roberte, jel se osjećaš kao princ, kralj ovoga jutra u toj stolici voditeljskoj? Osjećam se u tvojom društvu, što kaže, uvek kao malo vode na dlanu, ali mislim da ovaj povod zbog koga je Aca sa nama tu je zaista ekskluzivan i ozbiljan. Aleksandar Đorđević. Poštovanje vašim gledalacima i vama, naravno, hvala na pozivu. Pa nama je zadovoljstvo da ove godine kao specijalna gošća 24 sata elegancije je poslednja ruska princeza, princeza Olga Romanov, jedna od naslednica, naravno, iz te famozne loze Romanov, čiji je jedan deo, nažalost, i na veliku nesreću stradao početku prošlog veka, ali ove godine, znači, dolazi nam princeza Olga kao neko ko daje jednu novu dimenziju celom tom svetu royaltija i princeza. Ona je jedna normalna žena koja živi svoj život kao, kako bih rekao, u Velikoj Britaniji. Jeste, ona živi izvan Londona, u Kentu. I živi jedan potpuno normalan život na svom posedu, sa svojim ljubimcima, kućnim, sa nekim normalnim uopšte dnevnim obavezama. Tako da mislim da je to interesantno da se kroz njenu knjigu koja će objaviti Color Media Communication, koja se zove Bosonoga princeza, Olga Romanov, upravo da se da jedna nova dimenzija i da se jednostavno osvetli jedan taj možda neki deo života koji običnim građanima nije tako blizak. Ono što je zanimljivo, kome god sam pomenuo njen dolazak, ljudi budu u početku skeptični upravo zbog one priče o princezi Anastaziji koje navodno su bile 20. i 30. godina, cela Evropa se praktično zabavljala ili zamajavala time da je princeza Anastazija živa, pojavljivala se njene dvojnice. Da budemo vrlo precizni, princeza Olga Romanov je unuka rođene sestre cara Nikolaja, znači direktna linija. Znači pravnuka od cara Aleksandra. Sa druge strane, ona je u porodici Romanov, njen otac je, njena baka zapravo se izvukla jedna od reti koja je sa Krima, vrlo je zanimljiva priča, mislim da ćemo kasnije videti taj filmić Pokrivalicu. Brodom, jel tako? Da, britanski kralj koji je bio i rođak i dobar prijatelj cara Nikolaja, odbio je da mu da azil. U tih godinu dana kada su oni još nisu bili likvidirani, a već su bili... Ali ja sam čitao neke interesantne, kako bih rekao, neka interesantna pisanja raznih ljudi koji se bave tom temom, da je razlog možda iz koga odnosi u porodici, odnosi između britanske kraljevske porodice i ruske kraljevske porodice bili jako dobri. Oni nisu bili loši odnosi, oni su bili izuzetno bliski. I zapravo je mišljenje da britanski suveren nije očekivao takav razvoj događaja. To je njega na neki način zateklo. Naravno, mogu da predvidim da je tako nešto moguće. Ja sam gledao baš dokumentarac na Netflixu gde je princeza Olga, upravo rekla ono čega su se britanska kraljevska porodica plašila je da se ta revolucija koja se desila u Rusiji, koja je počela se dešava svuda u Evropi, da se to ne prelije na ostrvu. Ne, apsolutno. I oni su brže bolje te 1917. promenili prezime, oni su postali Windsor tek tada, do tada su bili Saksburg-Gotha, Nemačka porodica. I evo vidimo taj dvorac Lastavića i gnjezdo gde su oni pobegli. Na Krimu. Na Krimu i onda dolazi ta... Evo, ovo su njih dvojce, znači... Kao dvojnici. Kao dvojnici, bukvalno neverovatno. I on šalje krstaricu tu Marlboro, evo vidimo je sad ovde na slici, da spase caricu majku i Kseninu baku. Da, i da ih odvede... Olginu baku, Kseniju. Kseniju, Vojvodkinu Kseniju. Vojvodkinu Kseniju. I oni posle toga, evo njen otac, Olgin otac Andrej, Andrej i oni su živali na Francuskoj rivijeri u egzilu, kasnije u Londonu i zaista je to jedna jako autentična priča, pritom ona je danas, ovo kad je bila mlada. Ima li ona potomke svoje? Ima, ona ima četvoro dece, dva sina i dve čerke, oni svi žive u Engleskoj. Kažem, ona je jednostavno, život je nije baš mazio, jer su to jednostavno porodice koje su spletom, jel da, istorijskih okolnosti ostale i bez sredstava i bez mogućnosti neke za zaradu, a od njih se očekivalo, jel tako,
da žive određenim životom. Međutim, eto kako život piše romane, ovo je jedan od romana, mislim, koji će sigurno biti interesantan našoj publici. Od septembra meseca će u prodaji biti knjiga, odnosno autobiografija princeze Olge Romanov, poslednje ruske princeze. I mislim da je to nešto što u celom ovom kontekstu naših odnosa, mislim da je to lep jedan moment da imamo takvu gošću u Beogradu. Ne zaboravimo da u Beogradu je i spomenik caru Nikolaju u samom centru grada. Ne zaboravimo da mi imamo, naravno, izuzetno dobre odnose i sa Rusijom, i da smo ih imali, naravno, tokom svih ovih godina. Nedavno organizovana i litija na dan pogibije. Tačno, da, upravo to. 100. godišnicu, da. To je jedan od događaja koji je za porodicu Romanov izuzetno značajan. Princeza Olga je i predsednica te asocijacije, organizacije zapravo potomaka porodice Romanov. I jednostavno, mislim da ono što je bitno, čuva se sećanje na značajne ljude iz Istorije. Više dokumentaraca i na YouTube-u i svuda o Romanovima. Evo jedna koincidencija, igra slučaj, ne znam da li znate, 1. oktobra se pojavljuje nova serija Romanov koju potpisuje Anthony Weiner, koji je pravio Mad Men. Mad Men, znači, to će biti mega hit serija, sigurno. Nije na Netflixu ili na onome... Jedna od tih, znači, velika, velika serija će biti... Da, apsolutno, ta tema je povodom jubileja ponovo... Jeste. Međutim, mislim da je to jedan dobar moment da se i mi malo zapitamo šta bi mi trebalo da radimo po pitanju naše istorije, naše te kraljevske loze. Nema baš 500 kraljeva, je li tako, i prinčeva. Pa sam događaj, 24 časa elegancije će biti na Belom dvoru, je li tako? Upravo to. Naravno, ovo je 8. edicija, kraljevska porodica Karađorđević su naši partneri i domaćini od samog početka. To je jedan događaj koji ima za cilj zapravo promovisanje naše zemlje kroz jednu neobičniju prizmu, kroz prizmu izuzetnog kvaliteta ručnog rada, koji kod nas zemlje postoji. Upravo smo pričali kad je bio gradonačelnik Novog Sada. Koliko se vraćaju ti neki stari zanati kroz taj premium pristup. To je jedan ogroman trend sada globalno. I bukvalno 15. septembra u Veneciji jedna od najmoćnijih, kako bih rekao, grupacija luksuza, odnosno biznisa vezanog za luksuz, Richemont grupa, organizuje jednu veliku izložbu koja se zove Homo Faber. Čovek koji radi, jel tako, sa akcentom na sve one rukom rađene stvari. Jednog dana sve će biti vjerovatno robotizovano. Međutim, ti stari zanati, po znakom, nisu uopšte stari, oni i dan danas žive. Neko i dan danas rukom tka... Vapaj civilizacije za tradicijom. Bukvalno to. Neko i dan danas rukom tka tepih, pravi se staklo, pravi se... Verujete li da ja vezem? Da, da. To je postao kao... Ko bi rekao da jedna urbana devojka ovako iz Beograda? A to je zaista trend, jesu. Ali ne samo što je trend, to je jedno cenjenje istorije, to je jedno cenjenje kulture jedne zemlje, a mi isto tako toliko imamo tih, kako se kaže, rukotvorina i zanata po kojima smo poznati bili. Šteta je da, na primjer, u našem gradu ne postoji jedna celina gradska koja je posvećena tim starim zanatima. Mislim da bi to bilo interesantno i turistima i gostima Beograda. Oni to možda i očekuju od ove neke balkanske sere. Dešavaju se neki sajmovi, tako ulične neke manifestacije. Da, ali kad neko dođe na jedno mesto, ne može to sve da nađe. Ako je van, ako nije došlo u vreme, nema bilo. Ima na Kalemegdanu malo onih rukotvorina. Ali kažem, u nekoj urbanoj, kao jedan urban, to je kao deo jedne gradske celine, bilo bi dobro imati taj neki, da li bi to moglo da bude dole, ne znam, kod Kalemegdana, tamo na Kosančićevo Sarajevo ima, Sarajevo je uspelo baš Šačiju da očuva kao tako. A to je jedna od fantastičnih atrakcija grada. A zanimljivo je da ne zaboravimo ko dolazi još, a može biti zanimljiv zajedno sa princezom Olgom. Njena jako dobra drugarica, Lady Colin Campbell, je jedna jako živopisna i neobična osoba. Ona je također autor, spisateljica, koja upravo ovih dana je digla veliku prašinu svojom najnovijom knjigom posvećenoj britanskoj kraljevskoj porodici i odnosima između kraljice i njenog supruga. Da vam sad ne pričam ja šta je tu i kako se tu se teme dotakle. Pa gledali smo svi The Crown na Netflixu, tako da je to aktuelno. Vidiš, i to je vrlo aktuelno.
pričaju da Krajičin suprug je lošeg zdravstvenog stanja i da to možda nije došlo u pravom trenutku, jel da ta biografija. Ali Lady Colin Campbell je osoba koja je napravila biografiju i o princezi Dajani. Znači, ona je žena koja se razume u taj svet, pogotovo britanske aristokratije. Sama je de facto deo tog miljeja, kroz venčanje, naravno, sa Lordom Campbellom, ali, kažem, ona kao gošća je još jedna, kako bih rekao, interesantan posetilac Beograda koji svakako u određenim krugovima verujem da će dobro pričati o našem gradu. Sigurno, jer ćemo se mi uvek potruditi da ih lepo ugostimo. Tako da, kroz 24 sata elegancije mi se trudimo da dovedemo goste koji možda ovako ne bi došli u naš grad, a da nam oni budu neki dobri ambasadori. I ono što je bitno da kažemo... Pogotovo u Velikoj Britaniji trenutno. Da. To nije loše. Mesto gde će Beograđani moći da im princeza Olga potpiše knjigu i da će prisustvovati književnoj večeri, promociji knjige. Biće gužva, sigurno. I jedan drugi manji malo dvor je kuća Kralja Petra. Jeste li se spremili za gužvu? Da li ste spremili za gužvu? S obzirom na to koliko Srbi vole Romanove. Mi smo rođeni spremni što se tiče gužve, tako da nema problema, ali bit će nam zadovoljstvo da u kući Kralja Petra sve one koji su zainteresovani za ovu temu ugostimo i da oni jednostavno podele sa nama taj deo istorije koji kroz kuću Romanov će biti predstavljen te večeri, znači 9. septembra u kući Kralja Petra. A isto tako mislim da i kuća Kralja Petra je jedno gradsko središte koje je pre svega jedan deo istorije, jedan deo značajne kulture. Kralj Petar koji je ruski džak, koji je jednostavno deo te ruske linije koja je kroz našu kraljevsku porodicu protiče. Jedna od njegovih ćerki, znači sestra, ne mogu sad setim tačno ime, sestra kralja Aleksandra je bila udata za jednog od ruskih Romanova. Jeste, mislim, je Jelena Karađorđević. Tako su čak imali direktno porodične veze. Ja mislim da kažem, mislim da je ono što je značajno da se mi svi eto malo nekako podsjetimo značaja kraljevske porodice, da se, ja ne pričam ovom kao neki glasnogovornik kraljevske porodice, da pričam kao neko ko ceni istoriju koju ne možemo izbrisati. Ne, prosto, da li bili mi privatno monarhisti ili republikanci, mislim da je za ovu stvar manje bitno koliko ti ljudi, evo, svedoci smo koliko Velikoj Britaniji svako to kraljevsko venčanje donese milijardi funti. I mi to prenosimo i pratimo. Mi prenosimo, mi smo baš u toj kući kralja Petra. Volimo se događaj. I prosto te krunisane glave i naše i ove koje dolaze potencijalno, zaista što kaže Aleksandar, mogu biti ambasadori jer njihov glas se ipak čuje daleko i oni dolaze kada je bilo venčanje princa Filipa i Danice od AGK. Jeste, to je bila elita, mislim, i ne zaboravimo da naša kraljevska porodica je deo tih najznačajnijih svetskih kraljevskih porodica. 70. rođendan je bio prestolonaslednika, bio je od Alberta, od Monaka. Jeste, od bugarskog kralja, rumunskog kralja, grčka kraljevska porodica, kraljica Sofija, naravno, od španskog kralja, majka sadašnjeg španskog kralja. Tako da... Treba učiti zaista od Engleza kako te stvari koristiti. Prosto u Engleskoj... Možda nam i uđe u glavu kako i šta. A Englezi uvijek dobro izračunaju šta i kako ništa ne rade bez računice. Uvijek im je digitro ispred srca i ta njihova sutra kad bi bio neki referendum o monarhiji, verovatno bi ponovo 80%. Bez problema. Čaj u peti digitron pored. Ono što je takođe, mislim da znači da pomenemo, je još jedan aspekt same manifestacije 24 sata elegancije, a to je ono što je otvoreno za javnost i za građane Beograda, gde mi u saradnji sa Srpskim savezom za istorijska vozila na platovu ispred Beograda na vodi, već evo treću godinu za redom. Geozavod, jeste, zgrada Geozavoda, na ovom novosređenom delu ispred same zgrade, prezentujemo neke od najcenjenijih svetskih kolekcionara automobila. Jer klasični automobili, ne znam da li ove gledalci znaju, su od pre dve godine deo svetske kulturne baštine UNESCO-a. I naša manifestacija, igru slučaja 24 sata elegancije, moram da se pohvalim što se toga tiče, je bila jedan od događaja koji su promovisali... To godinama radite. Ovo je osma godina, da. I uvek su oldtimeri praktično deo. Ali to su oldtimeri stvarno vrhunskog nivoa, zaista najcenjeniji kolekcionari i njihove te, kako se kaže, rukotvorine koje oni čuvaju, su stvarno kao umetnička dela.
I tako ih svet i tretira Absolut. Danas, a, kažem, kroz ovu prizmu UNESCO, kao deo svetske kulturne baštine, sam taj automobil koji je proizvod jedne industrijske revolucije, ima zapravo jednu novu umetničku dimenziju. Koja nam je takođe došla iz Velike Britanije. Između ostalo, naravno, iz Francuske, iz drugih zemalja. Da. Kažem, to je ovaj segment koji je 8. septembra od ujutro 10 sati otvoren za javnost, za naše sugrađane. Svi su dobrodošli da ovaj dođu i da jednostavno ne možemo, naravno, svi da kupimo te automobile, nije ni pojenta. Možemo svi da uživamo u njima, možemo da uživamo u estetici, možemo da uživamo u izradi i da shvatimo da ipak ono što imaš u svojim rukama, pored onoga što imaš u glavi, je vrlo važno za tvoj život. Mogu posetioci da se slikaju sa automobilima? Ne. A sa princezom Olgom Romanovom? Pa sa princezom Olgom, ja verujem da će oni izaći u susret, oni koji budu bili sa nama 9. Odnosno septembra 9. oprosti u kući kralja Petra. Hvala vam najlepše na gostovanje, na ovako divnoj priči, bajkovitoj. Za jutro je stvarno potrebno da bi nam dan bio. Istinita bajka. Da bi nam dan bio onako kako treba.